to je trebalo davno da se uradi. Mi znamo zašto se to sve uradilo, da je to sve Srbija dala ogroman novac da bi se on krio ovolike godine. Kasno je da je uklonio. To je trebalo davno da bude. Kako komentarišete, evo, on je uhapšen danas, zbog čega baš danas? Zbog čega, evo? Pa zato što Srbija treba da uđe u Evropsku uniju. Sve je to cijena. Srbija je sad platila cijenu. Pa vrlo teško, nakon 15-16 godina posle rata. Sve što je uradio, nema šta, mislim, sad će fino da uhak, da ga smjesti, da leži televizija, zabavlja se, uživa, koji ostali što su, jel? Mislim, ništa. Tamo ubije, ne znam, 8.000 ljudi i dobije televiziju, dobije stoni tenis, dobije, ne znam, bazen, dobije, kada dajem, ko Šešelj dajem, kada je 10 miliona eura, zašto ti radi? A ja mislim ipak, ne znam, ako je uhvaćen, možda će biti zadovoljena pravda. Ali na onolike žrtve, Boga mi, ne znam što da vam kažem. On je već se predao što je morao radi nekih drugih razloga, nije to radi što se on mora da prizna, da se u stvari preda, pardon, nego to je već pritisak izvršen radi njihove same države, da bi se ukinula, šta ja znam, da bi brže u Evropu išli, da bi uznapredovali tako te stvari. A ovo što je pobijeno i ovo to možemo slobodno da halalimo. Veoma mi je žao mog ratnog komandanta. Nije zaslužio to sve. Po meni lično ne bi trebalo i ovo što su uradili, to su uradili i jadno i bedno. Pravo ono izdajnički. Ne da me iznenadilo, nego obradovala. Svima je skinuta omča oko vrata. Dugo smo bili pod opsadom. Svaki dan smo iščekivali ovo što se desilo. Ja mislim da ima tu i političkih konotacija. Da se znalo gde je on, ali eto, pojedini političari su u pravom momentu locirali begunca. I zaslužio je. Evo, ne mogu da verujem. Ako je tako, pa ne znam. Šta znam. Mislim da nije trebalo, ali aj sad. Ipak je on naš čovjek. Bez obzira na sve što je uradio. Prosto meni je krajnje da je moguće da se nije znalo toliko godina gde je. I kako se odjednom, mislim, saznalo odjednom. Šta? Presrećan sam. Ali mislim da to ništa neće promeniti. I neće biti nikakvog boljitka po Srbiju. Jednostavno desilo se ono što je moralo da se desi. Valjda je to poslednji komadić u onoj slagalici koja se zove kandidatura za Evropsku uniju.